I šta konkurencija priča o konkurenciji? Šta Kačavenda priča o svojoj konkurenciji i njenoj profesiji? Da čujemo šta kaže o Adaktaru. Pero mi Andrade le que las son las Ovi kažu da su imaju pik. Ovi kažu. Ne, ovi, ne, ne. Da. Da. Doktor, fazno, jasno. Mislila sam da su ovi nam... Znači, Adaktar radi unazad nekoliko godina, ona to već radi, taj posao, 12. godina i više. Adaktar je prevarant, kaže Kačvenda. Nego šta nego jeste, kaže Kačvenda, prevarant. Ne, ovi, ne, ne. Da. Doktor, fazno, jasno. Mislila sam da su ovi nam dobri, znaš. Oni svi rekli da su to. Kako kaže Čevenda, to je u stvari jedan prevarant, a mentoli daju 600-800 evra. Wow, kakvi mentoli. I kaže, evo sad se polako Adakter zatvara. Stvarno se zatvara. I šta kaže, tip je gej, oženjen je pro forme i kopira Branka Babića. I kaže Kačavenda da se to sve krije. E pa dobro, ona je sada sve otkrila, više ništa nije skriveno, naročito ne u zadruzi, na nacionalnoj frekvenciji. E, a onda je Kačavenda počela da priča o sebi. Pa to je valjda logično. Šta je rekla o sebi? To ti moraš da gledaš, brate, ko su majstori, ko su otišli u svet, koji su takmičari bili na srpskim takmičenjima. Da. A ne ovi što su ovde završili jednu luku kod Branka Babića i otvorili akademiju. Ja sam s Brankom lično radila, ja sam, pored Branka, jedina, ima sad još tri žene koja sam izašla u ceo svet. Branko ne radi više nigde, on lično. Wow. Znači, ona je izašla u svet. Nije ona ostala samo u svom dvorištu. Izašla je u svet. Pa šta radi ona u zadruzi? Da, ženo, ja imam 7 distributera u Evropi, ja. Imam trener i sudija. Ja sam licenciran u Evropi, Americi i Latinskoj Americi. To ne može svaka. To ne može na foru, na bla bla, razumiješ? Sada se postavlja pitanje, zašto se nije u Srbiji gurala? Zašto se fokusirala na inostrano takmičenje? Na inostrano tržište? I da li ona dangubi u zadruzi? A dok mi čekamo od Kačavendu da odgovori, evo gledamo ko je sve došao u zadrugu i u elitu. Kakvi su elitari? Pogledajte. Zubi se peru u sudoperi u kuhinji. Ne u kupatilu. Dakle, ovde se vidi kakva je kultura življenja i iz kakvih sredina dolaze ljudi u zadrugu. Ovo je Vanja. Vanja pere zube i pljucka, a inače je sudopera puna sudova. Taka, jer meni marketing od usta Rusa. Meni više ne trebaju Instagram i tako to. Ovaj, i onda idem preko. Jer meni je preko dan 2000 eura. Znači, ti vidiš kod mene lupo na 4 dana ovu po 7000. Ja skupim 10 strankinja po 7070. Pamtite dobro šta Kačavenda priča.
olovku i papir i zabeležite. Pa da čujemo posle šta je u stvari Ana Ćurčić rekla o njoj. I da uporedimo. Da nađemo zlatnu sredinu i nešto što bi ličilo na istinu od svega ovoga. Vanje, peri, samo peri. Sad kod mene će 95% dolazi stranje, kao i kod Branka. Kod mene neće ti doći iz Beograda, jer sam ja skupa. Skupa skupoća. Ulagala, zarađivala, imam preko 40 sertifikata. A da li tim sertifikatima može da obriše D? Ili joj stvarno koriste? I kako ih koristi? Ako imaš diplomu, sertifikat, to nije diploma i sertifikat da bi ga okačili na zidu, nego da bi to u normalnom svakodnevnom životu i radu koristili i podigli sebi u poslu cenu. Dakle, slušali se šta je rekla Kačavenda. A šta je rekla Ana Ćurčić? Javno što potpuno razumem, Ana Radulović je bila sa nama u tom vozilu. Kad smo mi išli u magazin, ja je tad pitala, bi bila žena ti meni podrška čoveče, ono kad te zovu emisiju, kažeš što je to, kažeš, no naravno što ne bi. Ja kažem, loše ti ide posao, tamo kroz ovo, eto, vidi. Izreklamira se malo. Pa da, potpuno drugarski i ljudski u sve. Kome sad ide dobro posao, a kome ide loše posao? Ko zarađuje inostranstvu, a ko nema leba da jede u Srbiji? Još je nešto rekla Ana Ćurčić o profesiji Milene Kačavende. Prihvatila, dolazila je kod mene u salon gde sam joj ustupala salon da dođe kad treba da uradi obrve ili ne znam šta, nikakav problem. Ja sam u toga dobijala 30%, ona je sebi uzimala 70%, to mi je ponudila, nema nikakvog problema, čak i mogu to da kažem. U kom smislu, nisam se razumela? Pa uradi sada obrve kod mom salonu, moja je mušterija, ona sebi uzme 70%, od toga je meni da 30%. To je bio naš dogovor i to je to. Pa šta sad bi sa tim avionima, kamionima, sa 40%? Alibaba i 40 razbojnika, Kačavenda i 40 sertifikata. Šta bi sad? Ova Ana svedoči ovde i govori da je Kačavenda u stvari raduckala. Zamislite kad dolazite, pričate o sebi da ste, imate licencu, da radite po inostranstvu, da imate salon, ne znam, Dedinje, Hayat, a sad čujemo, radila u tuđem salonu, kod Ane, i davala procenat Ani za te usluge i za klijente, jer Ana reče, to su žene koje dolaze kod mene u moj salon. Znači, kako je Kačavenda predstavila tog adaktara, što ne znači da nije tačno, kao prevaranta i lažova, to je Kačavenda rekla, čuli ste, sad ovde Ana priča drugačiju priču o istoj Kačavendi. To je mi verovatno ona priča kada prevarant priča o prevarantu, mora biti da je tako. Dakle, kakva profesija, kakva konkurencija,